U okviru Božićne škole sporta po prvi put uključena je i muzička škola dr. Dragutin Gustuški, koja u saradnji sa ekonomskom školom Pirot i udruženjem građana Logos organizuje časove solo pevanja u svojim prostorijama. Program je namenjen deci od 13 do 16 godina. Projekat nosi naziv Školica solo pevanja i ekonomije za decu. Hteli smo da decu zainteresujemo tokom raspusta za nešto što im je potpuno drugačije od onog što imaju svakodnevno u školama. Ovog puta smo želeli da im ponudimo radionice solo pevanja, tako da se nadamo da će biti kasnije interesovanja i za otvaranje solo odseka. To interesovanje već i postoji, ali taman je ovo prilika da se deca upoznaju sa tim šta se izučava na časovima solo pevanja. Ovi časovi pravi su izbore za sve ljubitelje pevanja. Polaznici uče osnovne tehnike i pravilno pevanje, a sve to kroz rade sa operskom pevačicom Jelenom Jovanović. Deca trenutno uče solo pevanje, pravilnu tehniku pevanja i ovo je baš jedna lepa akcija da deca vide pre svega kako funkcioniše naš aparatni sistem, da uče pravilnu tehniku pevanja. To nije samo opersko pevanje, jeste, bazira se na bel kantu, ali pre svega solo pevanje da bi sutra mogli da se koriste tim nekim malim trikovima. Planirane su 4 radionice po 2 sata, na kojima se učenici upoznaju sa glasom kao instrumentom i sa metodikom solo pevanja. Pa ja sam u ovu školu došao jer uglavnom volim da pevam, interesuje me pevanje i jako mi je važno da učim pravilnu tehniku. Pevao sam i ranije, ali nikad nije zvučalo kako sam želeo da zvuči, pa sam došao ovde da perfektujem pevanje. Ja pohađam osnovnu muzičku školu ovde dr. Dragutin Gustuški. Trenutno sam 5. godina i sviram klavir i iz tog razloga sam htjela da počnem da se bavim pevanjem, jer jako mi interesuje muzika sama po sebi i htjela sam da obuhvatim sve segmente koje ona obuhvata, tako da sam htjela da probam nešto novo i pošto sam to voljela od malena. Božićna škola sporta završava se 20. januara.